Poštovani gledajci, evo prilike da čujemo šta to Univerzitet u Novom Sadu radi kako bi normirao, da tako kažemo, ono na šta počiva svako društvo. Društvo koje želi i hoće da bude društvo u kome vlada pravo, vladavina prava, društvo koje kaže da je pravna država važna kada govorimo o jednakim pravima, ali i obavezama. Šta to radi institucija koja upravo kreira, da tako kažemo, kadrove i daje i nudi odgovore na izazove koje su postavljene pred nama? Znamo da naša zemlja želi da bude deo Evropske unije, znamo da naša zemlja želi da bude deo međunarodne zajednice u toj interakciji. Ali je jako važno da vidimo kakve kadrove imamo, koje i kakve norme sprovodimo kako bismo imali jednake šanse, kako to narod kaže. Dobar dan i dobrodošlicu želim onima koji kreiraju, da tako kažemo, i učestvuju, i koji se pitaju, i koji ne ćute. A to su studenti sa Univerziteta u Novom Sadu, tačnije sa Pravnog fakulteta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sa nama u studiju je Aleksandar Stanić, student prodekan. Dobar dan. Ivan Stanić, predsednik Saveza studenata. Dobar dan. Aleksandra Stanić, Savez studenata. Dobar dan. I Srećko Mitrović, predsednik studentskog parlamenta. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Pravni fakultet. Šta je to što Pravni fakultet čini kako bismo ove vrednosti koje smo upravo rekli baštinili, odnosno uznapređivali? Pravni fakultet u Novom Sadu je osnovan još 1955. godine. I od tada do dana današnjega trudi se da sve te stvari uznapredi. Mogu slobodno reći da u poslednje vreme sve više i više radi na unapređenju pomenutih stvari. Ali ta tradicija sve obavezuje. Brojni su stručnjaci koji danas kreiraju tu društvenu normu u različitim oblasti, u ekonomiji, privredi, ne samo u pravu. Tačno, tako mi možemo slobodno se pohvalimo da preko 10.000 studenata je izašlo sa Pravnog fakulteta kao diplomirani pravnik. Nalaze se na mnogim ključnim mestima kako kroz istoriju u našem društvu, kako kroz istoriju, tako i do dana današnjeg. Verovatno ste svi upućeni da neki od naših profesora su na istaknuti položajima u državi, kako u pokrajini, tako i u republici. Neki naši profesori su istaknuti na lokalnom nivou, to jest u gradu Novom Sadu. I kroz svoje zalaganja trude se da odgovore i nude obrazovanje i rešenja kroz norme koje se donose, to jest kroz zakone. Ali da ne zaboravimo i one vaše kolege koji su diljem sveta, koji se danas nalaze, i to je isto tako nešto što se zove biseri, rasuti po svetu, ali naši ambasadori koji nisu prekinuli saradnju. Svakako, koji dođu i posete naš fakultet sa velikim zadovoljstvom u Slavonu. I vi niste prekinuli kontakte. Koliko je važna ta interakcija i povezivanje sa onim što se dešava u svetu kad je u pitanju pravna norma i kad je u pitanju upravo regulativa koju vi pokrivate? Pa baš iz tih razloga već dugi niz godina se organizuje, mogu reći sa studentske strane, čuveno dešavanje Pravni jada koje povezuje baš studente pravnih fakulteta sa prostora bivše Jugoslavije. Tako da imamo priliku kao studenti da počnemo da se družimo i da ostvarimo kontakte, pa samim tim i kad završimo fakultet nastavljamo te kontakte s druge strane. A vi tu, osim što se družite, razmenjujete iskustva i to uznapređuje nastavne procese. Naravno, Pravni jada ima, da kažem, više delova. Jedan deo je sportski, a drugi je naučni, gde imamo, recimo, takmičenje u besedništvu na Pravni jadama, da kažem, poprilično posvećenom. Ali na našim prostorima vi ste neprikosnoveni, to ne stiže preko noći. Ali moramo da kažemo i na međunarodnim takmičenjima. To je svakako zasluga jednog timskog rada, jedne tradicije koja je harmonizowana kroz teoriju i praksu i saradnje sa institucijom, pre svega sa sudovima. Tačno tako. Slobodno mogu reći da je naš fakultet postigao, to jest naši studenti su postigli značajne rezultate na TELDR takmičenjima koje se već duži niz godina organizuje. I to su timovi. Tačno, baš timski rad imaju i svoje, studenti imaju svoje trenere koji ih obučavaju kako to treba da se ponašaju u toj simulaciji suđenja koja se odvija u Hagu.
I to na engleskom jeziku? Na engleskom jeziku, da. I to su anglosaksonsko, moramo da kažemo da su to suđenja i pravila koje važe, koje su i za vas novina, ali se naši studenti, moramo iskreno da kažemo, treba reći kada ima problema, ali treba i pohvaliti i motivisati kada postižete izvanredne rezultate i za sebe ostavljate, rekao bih, ekonomski i materijalno daleko jače i snažnije ekonomije privreda. Pa svakako. Posebno u Vašingtonu. Lepo je biti treći, četvrti i na poslednjim takmičenjima postižete izvanredne rezultate. Da li to obavezuje vas da radite više na sebi? Pa obavezuje, svakako nas obavezuje više, ali mi kao studenti se trudimo da preko organa koje možemo utičemo da tako neki rezultati uđu u dodatak diplome u narednom periodu, nadam se, možda od ove ili sledeće godine, pa da to dodatno još motiviše nekog studenta da se bavi tako nešto. A i podiže njegov kvalitet i konkurentnost na tržištu. Svakako. A kako studenti se organizuju? Jeste važno da... ovo o čemu sad stalno govorimo, to je da podižete vaš sistem i kvalitet obrazovanja, ali imate i ono što se zove organizacija, onaj deo koji se zove i nešto drugo, ne samo obrazovanje. Tako je, naravno. Studenti svrsishodno za svoje slobodno vreme nalaze kroz Savez studenata u koji može da se uključi svaki student. Savez studenata je osnovan 1992. godine, od kada je počeo sa svojim radom. Kroz njega studenti mogu da se uključe kako u neke sportske aktivnosti, tako mogu da se uključe i kao, na primjer, u list, pravnik, studentski list koji mi možemo da se pohvalimo, koji je veoma visoko kvaliteta. I takođe nalaze, znači upoznaju se sa raznim ljudima iz studentskog organizovanja koji će jednog dana biti naši mladi lideri. Ali i domaćem i na međunarodnom terenu. I domaćem i na međunarodnom terenu, pošto takođe postoji organizacija koja se zove ELSA u sklopu fakulteta, koja je više zadužena za Evropu, dok je Savez studenata više na nivou Srbije. Ali da ne zaboravimo, vaš dekan, profesor Keča, jako je ponosan. Sećam se jednom kada smo razgovarali, kaže, ovo je rezultat onoga isto je obrazovanja, ali i kvalitetno korišćenje slobodnog vremena. To su brojne pehari koje ste osvojili na domaćim međunarodnim takmičenjima, ali iz različitih oblasti. I sporta, i besedništva, i takmičenja, ali i onog dela koji se zove da to kvalitetno korišćenje slobodnog vremena upravo pomaže da budete kvalitetni i efikasni u svom poslu. Tako je. Mi takođe radimo na tome da postignemo što bolje uslove za studente koji studiraju. Znači, poboljšanje kako nalaženja mesta gde će oni da stanuju, tako pomažemo i oko ishrane i oko svega što je vezano za studentske učiti, menze. To je prevashodno. To je prvo. Ali je isto tako važno i opšte obrazovanje. Jeste, naravno. Kroz ovo oni mogu da steknu znači nivo vid kulture i odnosa sa ljudima koji, na primjer, možda ne bi mogli kroz toliko vremena provedenog za knjigom, koje se naravno podrazumeva samim tim studiranjem pravnog fakulteta. Tu su i sportska takmičenja, to moramo da kažemo. Tako je, sportska takmičenja takođe koja se u okviru Novog Sada i Srbije, takođe i na pravnijadi koje se vode. A svakako je važno napomenuti i taj deo koji malo pre smo govorili o tom organizovanju studenata, ali i taj humanitarni rad, odnosno onaj deo koji kaže nismo sami, ne živimo jedni pored druge, već jedni sa drugim. Tako je. U okviru Saveza studenata postoji sekcija koju ja vodim. Pokušavamo da svojoj okolini, prevashodno našim kolegama na nivou fakulteta, a uopšte na nivou univerziteta, da podignemo neku svest o kategorijama ljudi u našem društvu koje su jako osetljive. Naime, svi mi koji studiramo imamo pravo da se edukujemo za ono što želimo. Evo mi konkretno za pravni fakultet. I u okviru toga što učimo na fakultetu, svaki mesec dana gledamo da se nešto održava na fakultetu vezano za humanitarne aktivnosti. I to je taj vaš društveno odgovor na ponašanje. Tako je, ali važno je reći da humanitarna aktivnost kao humanitarna aktivnost nije ona sama po sebi bitna. Bitno je nešto drugo. Mi se trudimo da konkretno, evo sad u toku je humanitarna akcija Stop diskriminaciji, koja traje od 11. februara i trajeće do 5. aprila. 8. dana je Svetski dan Roma. Tim povodom smo rešili da malo razgovaramo sa studentima o tome šta po propisima znači diskriminacija. Mi studenti prava znamo to šta je, učimo na ustavnom pravu. Ali šta drugi znaju? Ali šta drugi znaju? I bukvalno pokušavamo kroz propise da ljude, upoznavanje propisa, ljude upoznamo sa svakodnevnicom.
pravima i obavezama, u toj interakciji. Pravima i obavezima. Naprimjer, mnogi ljudi ne znaju šta je to diskriminacija. Postoji Ustav, naravno član 21, koji govori šta je tačno diskriminacija i Ustav zabranjuje diskriminaciju. Konkretno, sad pričam o humanitarnoj akciji koja je u toku kod nas na fakultetu. Naime, mi smo razgovarali sa Stratištem za decu ulice, pre nego što smo pokrenuli ovu humanitarnu akciju i razgovarali smo s njima o tome šta bi njima najviše trebalo. Dakle, mi organizujemo u okviru obeležavanja Svetskog dana Roma, organizujemo i tribinu u kojoj će pričati moj kolega Srećko, ali organizujemo i humanitarnu aktivnost, akciju prikupljanja stvari. To jeste, ono što je najpotrebnije svratištu za decu ulice je svakako obuća svih veličina. Garderobu im donose, ali obuće ono što je najbitnije, školski pribor. To je taj gest knjige, da nisu zaboravljeni. Tako je. Jako je bitno napomenuti da smo mi već bili nekoliko puta u ovakvim akcijama. Ovo nije prva humanitarna akcija. To je tradicija pravnog fakulteta. Tačno. Koja vas obavezuje da reagujete, da ne ćutite. Tako je. Važno je reći još jednu stvar. Kada odete u takvu neku ustanovu, Centar za socijalni rad, iza sebe imamo humanitarnu akciju povodom božićnih i novogodišnjih praznika. Imamo humanitarnu akciju povodom osmomartovskog praznika, gde smo pričali o nasilju u porodici i gde smo obišli ženama, generalno. Posebno nasilju na ženama, pošto je 8. mart, svetski dan žena, gde smo razgovarali o tome šta je nasilje u porodici i ko može... Trafficking, znamo da ste pričali tako o tome, trgovine ljudima. Tako je. Naime, svi smo svedoci ružne hronike, crne hronike među nama mladima. Mnogi Ali vi devojke, nećete da ćutite. Mi nećemo da ćutimo. Mi baš želimo da objasnimo devojkama koje su u emotivnim ili seksualnim vezama sa svojim momcima, da znaju da i to može biti nasilje u porodici. Da i taj momak s kojim oni ne žive može takođe biti član porodice. Dakle, ukoliko se prepozna neki oblik nasilja... Prisile. Dakle, to može biti psihičko ili fizičko maltretiranje, nanošenje teških telesnih povreda. Imamo raznih vrsta sad kada pričamo o nasilju u porodici. Ali je važno ali da im ne objasnimo. Čutite o tome. Tako je, moramo da im objasnimo mi pravnici. Je to nekim laičkim jezikom, šta je to? Dakle, nećemo mi sad citirati zakon i reći, znate, pod nasiljem u porodici podrazumevamo ponašanje i sad da ne navodim, nego da objasnimo laički. Tako je, da laički znaju šta je ali to. Ali društveno ne prihvatljivo isto čut, ne reagovati. Vi na tim tribinama imate vaše kolege, studente sa raznih fakulteta, a ima 14 fakulteta i 2 instituta, ali su to, moramo isto tako da kažemo, otvorene tribine, gde mogu da učestvuju svi oni koji žele i hoće da podele odgovornost, da daju savete. Lako je kritikovati. Treba nuditi rešenja. Jeste, evo ja moram još jednu stvar da napomenem. Baš povodom ove humanitarne akcije smo rešili da uključimo i ostale fakultete univerziteta u Novom Sadu. Pa tako smo uključili... Niko ne može sam. Niko, možemo mi sami, ali svakako mnogo smo jači kad smo zajedno. I kada efikasniji, sve, mi naravno ne možemo da... Lepše je raditi u timu. Svakako. Ne možemo da utičemo na to ko će doneti nešto ili ko će obratiti pažnju. Jer svi smo mi nekako postali gluvi na tuđe probleme. Ako ćemo da pričamo konkretno o Romima, postoji podatak da neke istraživanja koja su rađena, da oko 70% mladih srednjoškolaca u Srbiji misli da su Romi prljav narod. To je ozbiljan problem. To je ozbiljan problem. Ja imam prijatelja koji je Rom. Ja nemam problema sa njim uopšte. I sedi pored vas. I sedi pored mene. Pritom mogu da kažem da je zaista dobar čovek. To ne govorim samo zato što smo ovde u emisiji, nego zaista. Ja se sa njim družim, ne samo ja, nego svi mi ovde, bez ikakvih predrasuda, bez ikakvog drugačije gledanja na čoveka, čovek kao čovek. Zaista ne, svi smo mi dobri ili loši ljudi. Nije nebitno je koje smo nacionalne pripadnosti. I važno je senzibilisati mlade ljude ja i dekontaminirati, kako to kažu. Tako je, ali ja moram da se samo na jednu stvar oslonim. Dakle, mi u prostorijama Saveza studenata od 10 do 14 časova svakim radnim danom skupljamo obuću svih veličina, skupljamo školski pribor, sveske, olovke, hemijske, lektire, školsku knjigu neku ili torbe, sve što je potrebno za decu, garderobu naravno, konzerviranu hranu ili onu koju fabrički upakovana, naravno moramo da gledamo na rok trajanja,
nećemo sad... Bolje rečeno u zdravstvenim poslom. Moramo da vodimo računa o tome i to ćemo donirati sigurnoj, ne sigurnoj ženskoj kući, nego Svatišu za decu ulice. U ovu akciju je uključen Medicinski fakultet, uključen je Tehnološki fakultet, Prirodno-matematički fakultet i Poljoprivredni fakultet. Uz to moram da naglasim još jednu stvar, da smo ovu akciju podigli i, odnosno, uključili smo i neke osnovne i srednje škole, gimnazije, Novosadske, naravno. To je takozvano umrežavanje. Tako je. Bolje da ta deca budu uključena u ovako nešto. Oni mladi. Jer mi smo mladi koji, ti koji prosto sada učimo kako ćemo se ponašati u buduće. Ako malo dete ili nas, studente, prosto stavite u neku situaciju da razmišljamo o tome da su Romi prljavi ili da su loši ili da imamo raznih primjera. Ako njih ne naučimo i ne pokažemo im da su to normalni ljudi i ne uključimo ih u ovakvu neku akciju, pričajući o diskriminaciji uopšte i o tom društvenom problemu koji je ozbiljan. Koji postoji, pogotovo sa pravničke strane. Bolje je da se uključe u ovu akciju nego da vise na Facebooku, što bi rekli i ovi stari ljudi. Svakako. A onda, ovo je u stvari ta preventiva o kojoj govorimo. Tako je. Preventiva, upoznajmo se da bismo se bolje razumeli. Tačno tako. To je ona priča, svi smo mi ljudi, ali malo je ko čovjek. A sa nama u studiju je Srećko Mitrović, student Pravnog fakulteta i vi ste predsjednik studentskog parlamenta. Šta studentski parlament čini kako bi ove teme, pored obrazovanja, bile nominovane, odnosno bile postavljene i ponudili rešenje? Važno je obrazovati se, ali i vaspitati. Da, tako je. Da li je naš univerzitet izgubio tu komponentu ili je vi sada samo oplemenjujete? Pa, studentski parlament kao telo Pravnog fakulteta u saradnji sa studentom prodekanom i Savezom studenta Pravnog fakulteta predstavlja sponu između samih studenta i uprave fakulteta. To je telo koje pokušava da podigne standard studenata. Tu su uključene i sve studentske organizacije, moramo da kažemo. Vrlo je važno reći da niko nije zaboravljen. Da, parlament tesno sarađuje sa svim studentskim organizacijama i pokušava da probleme sa kojima se studenti suočavaju iznese pred upravu fakulteta kako bi se oni rešili. I to je vaš uticaj i doprinos sistemu kvaliteta da se nastavno-naučno veće, senat, naš univerzitet, kreira tu politiku mogućeg. Da, samim tim... Koliko je važan dijalog? Pa veoma je bitan, jer sama uprava bez nas ne bi mogla da sazna sa kojim se problemima trenutno studenti suočavaju i šta je to što bi moglo da poboljša i poveća standard samih studenta. A to je legalan i legitiman način. Na kraju krajeva to zakon predviđa. Studentski parlament je formiran zbog dijaloga studenta sa svojim profesorima, odnosno sa upravom univerziteta, odnosno fakulteta. Upravo tako. On je tu da olakša taj dvosmeran dijalog kako bi se vi se birate, da samo objasnimo našim gledaocima, odnosno sad je i možemo slobodno reći kraj školske godine, govorim za srednjoškolce, i oni treba da razmišljaju gde će se upisati. Ukoliko se opredele za pravni fakultet, koliko je važno da kažemo da vi birate, dakle imate izbore, doduše ne kao ovi političari, ali u svakom slučaju imate izbore na kojima svi studenti glasaju. Da, upravo 27. ovog meseca će se izvršiti izbori za studentski parlament. Studentski parlament broji 15 članova studenta svih godina, tako da ko ima najviše glasova ulazi u studentski parlament. I mogu reći da su to uvek bili studenti koji sa velikim uspehom završavaju pravnik. I koliko je to, da kažemo, i za vas velika odgovornost za vas, da timski pomognete vašim profesorima, da se kvalitet i nastava, pre svega teorije i praksa, harmonizuje. Znamo da ste potpisali brojna dokumenta, mislim, na Pravni fakultet, vaš dekan, odnosno služba koja vodi Pravni fakultet sa pravnicima, sa advokatskim komorama i tako dalje, za kako biste i vi učestvovali u toj harmonizaciji teorije i prakse i kako bi se lisabonski i bolonski procesi podigli na više nivo, mislim, na efikasnost. Pa naravno, kao što smo tu zbog studenta, tu smo i zbog profesora, naravno. To je ta uzajamnost. Uzajamno, da, upravo tako. Jer nešto ne bi vredilo ako bi se podizao samo standard studenta, to jest njihovi uslovi poboljšavali. Svakako moramo izlaziti u susret profesorima i rešavati probleme sa kojima se oni. A ovdje vidimo upravo nešto što je vrlo interesantno, to je simulacija suđenja, ako se ja navarim, kod vas vi imate razne klinike, kako ja to kažem, je li tako? Simulacija suđenja koji je od
počeo da funkcioniše pre par godina, kako Centar za simulaciju suđenja, tako je osnovana i klinika za borbu protiv trgovine ljudima i klinika za zaštitu životne sredine. I to je ta društvena odgovornost o kojoj je vaša koleginica Stanić govorio. Tačno, tako. Ovo je vrlo ozbiljno, mi smo to snimali, tu ima i tužilaštvo, kao i onim simulacijama suđenja o kojima ste govorili na međunarodnom i domaćem planu. Dakle, tu ima i tužilaštvo, ima i odbrana. Tačno, tako. Ovdje smo kao studenti koji su učestvovali u Centru za simulaciju suđenja, trudili se da kroz neki dramski oblik prikažu simulaciju i vide kako je to izgledalo suđenje. I evo, iz režije nas upozoravaju da imamo toliko vremena da ovo sve što smo govorili, oni koji sada prate naš program, mislim pre svega na srednjoškolce, mislim na roditelje, da li treba da imaju dileme ukoliko njihova deca streme i želja i hoće da se bave pravom, da učestvuju u kreiranju društvenih norma u oblasti prava, da li da se obrate i dođu kod vas? Malo pre smo imali ovdje u studiju direktore i odnosno rukovodstvo elektrotehničke škole. Oni imaju imaju te dane takozvane koje nazivaju otvorene vrata, ali pravnog fakulteta su otvorena stalno. Dođu kod vas u studentskom parlamentu, u studentskim organizacijama, kod vašeg dekana, odnosno prodekana, da razgovaraju. Svakako, mogu da dođu. Treba da imaju dileme? Ne, nikako, ne treba da imaju dileme. Da li će izgubiti nešto? Do sada, ovo sve što smo rekli, svakako bi trebalo da ima otkrenuti tu dilemu. Da li bi trebali dođu kod nas ili ne bi trebali dođu kod nas. Pravni fakultet je ozbiljna institucija, jedna državna institucija i svakako u najavi je zakon o... Novi zakon koji će govoriti... Koji ministarstvo prosto najavilo, jeste. Tačno, tako, o visokom obrazovanju i zakon o rezervisanim zanimanjima, o kom sam teo reći, da samo studenti državnih fakulteta mogu da učestvuju u radu. To je ta inicijativa. Tačno, tako. A da ne zaboravimo, vi pripremate 8. aprila nešto što svakako govori o tome. Najveća, nažalost, najveća etnička distanca u Srbiji, ali i u Evropi je prema Romima. Da, upravo iz tog razloga 4. aprila od 19.00 u našem amfiteatru organizujemo tribinu povodom Svetskog dana Roma. Na tribini će govoriti profesorica Tatjana Lukić, inače vaš prodekan. Prodekan za nastavu na našem fakultetu, profesor Miloš Marijanović. Profesor sa Filozofskog fakulteta. Sa Pravnog fakulteta. I moramo da kažemo da je i profesor Marijanović jedan od onih koji ima akreditaciju zajedno sa profesorkom Lukić, baš u oblasti ovog o čemu govorimo, ljudskih prava. Ona je sada i u komisiji Ministarstva pravde, a profesor Marijanović predaje uvod u romologiju na Filozofskom fakultetu. Pored njih obratit će se još i gospodin Duško Jovanović, predsjednik Kancelarije za inkluziju Roma i naša koleginica sa Filozofskog fakulteta Marijana Spremo, koja će govoriti malo o kulturi, tradiciji i jeziku Roma. I s time želimo da smanjimo tu distancu koja trenutno postoji. Ali pokažemo da jeste univerzitet mesto gdje se vodi dijalog. Upravo tako. I nudimo i ponudimo odgovor. Dakle, ovo je prilika i za roditelje da svoju decu upišu na pravni fakultet. Da li ste vi dobili na tom pravnom fakultetu ono što ste želeli? Svakako, visok nivo obrazovanja, kvalitetno izlaganje i predavanja profesora, ali kao što ste čuli, neke vannastavne aktivnosti koje u potpunosti ispunjavaju nekoga koji je naših godina, znači to jest jednog studenta sa 22-23 godine. Važno je reći da smo svi mi upisali pravni fakultet i kada smo se upisali na fakultet nije nam bilo lako. Da se razumemo, mi mnogo vremena provodimo za knjigom. Svoje slobodno vreme koje je jako malo, znači kada gledamo vremenski... Studenti nemaju para i nemaju vremena. Tako je, ali imamo razne ideje. Pozivamo sve ljude koji imaju dobre ideje i koji žele da se jave, bez obaveza. Da se jave. Svaka dobra ideja nam dobro dođe i bit ćemo kvalitetniji, ako ništa drugo, makar za ideju, ako ne za nekog studenta. Zašto ste vi upisali? Ja sam upisao pravni fakultet zbog velikog broja zanimanja koji mogu da se bavim posle pravnog fakulteta. Zato što počevši od pravne strukture države, pa skroz nadalje do svake vrste vođenja posla. A vi ste čak iz Čačka došli ovdje, rukovođeni verovatno kvalitetom, odnosno čime? Upravo tako, pa pošto je pravni fakultet najkvalitetniji fakultet kod nas u zemlji, to je fakultet u Novom Sadu,
pored podizanja svog obrazovanja i svega, meni je najdraže što sam upoznao ovako divne ljude i stvorio nove kontakte za ceo život. I to je investicija. Velika. Samo i još to je pravni stvar. Fakultet. Još jedna stvar, ja bih pozvala vaše gledaoce, ako i naše kolege, da se priključe našoj humanitarnoj akciji prikupljanja stvari. Dakle, obuće, školskog pribora, knjiga, lektira. I to da donesu na pravni fakultet. Na pravni fakultet. Univerzitetu. Neka se jave slobodno portiru, portir će ih uputiti već gde. Da nam se obrate, 4. je tribina u 19 časova. Univerzitetski kampus, da kažemo, pravni fakultet. Univerzitetski, tako je, državni pravni fakultet. I još jedna stvar, u okviru obeležavanja ove Svetskog dana Roma, mi ćemo organizovati i humanitarnu žurku. Ta žurka će biti sutra, gde ćemo za ulaz od naših kolega i opšte posetioca, dragi gostiju, tražiti da nam za ulaz prilog daju konkretno slatkiš. Dakle, nikakav novac, slatkiš od srca, to će nekom sigurno mnogo značiti. I to su studenti, i to je pravni fakultet. Je. Ne samo znanje, obrazovanje, već i onaj deo promocije da budemo ljudi. Tačno tako. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Džika Averdić i P, Džude Sasete, Bohtalika i Gute Sen Romaleno.